Plavka odlazi. Pogodite kosav. Skvik, skvik, skvik. Zariđa li točak? Ne. Skvik, skvik. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka. Ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Skvik, skvik. O, on je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica. Oh, to je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari. Migrira? O, migracija je doba kada ptice odleću u daleke i tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka! O, pogledajte, moja drugarica Mija! Juhu! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kva, kva! Kreni sa nama, Plavka! Treba da migriramo! Kva. Znam. Kako da ostavim prijatelje? Razumeće! Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš! Skvik, skvik! Pogodi kosom! Miš, razume se. Ja nisam miš. Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš. Mnogo smiješno, Zekane. Hoćeš da si igraš? Ne mogu. Imam neke obaveze. Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da mi igrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rješenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram. Ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da! Počnimo misiju Egzotični odmor! Tu si, Plavka! Propustit ćeš svoj let! Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice! Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka. Uskoro slećemo. Ali ovo je igralište. Ovdje dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Au! Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. O, vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane.
pa ću reći konobaru. Ups! O, ne. Oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ah, ovo je fino. Rau. I udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti. Tvoj meda će dati peruši. Medonjo. A ptičica će da spava. Medonjo, ne. Spavaj mi, spavaj. Plavka. Bravo! Plavka! Na sigurnom si, Plavka. Oh, ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto s mesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas. Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj. Moje grane zveckaju. A kao cimbala. Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O, ne! O, Plavka, jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka! Vreme je da krenemo! Napušta nas. Doviđenja, Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju, zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih volao da putujem na daleka mesta. Kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu! Na čaj! Ha, ha, ha!
medvedićev svitac. Skačem visoko! Tako si spretna, Ružo! Da, ovo je sjajno, Zekane! Drži se! Ponovo! Jače! I mene, ali ne tako jako. Sesta! O, lepa je. To nije zvezda. To je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica! Tako je, slatka. Meni se ne dopadaju. Tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Vidjet ćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica. Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi. Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Golica! Na igralište! Jutro, Plavka. Još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Pogledaj me, Ruža. Nije loše, Zekane. Nije loše. Fantastično je. Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Kili. Ho. Svi nas čekaju. Kili. Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili, jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Oh, konačno. Hajde, zaljuljaj me. Šta ti je to, medvediću? Gili. Pa to je svitac. Tako je sladak. Ne, skloni ga od mene. Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad prije nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali... dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je! Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili!
šta je bilo, medvediću? Svitac je nestao! Kako je odleteo povrijeđenog krila? Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam, samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je. A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite! Hajdemo, drugari. Ptičica! Zovem se Plavka. Zdravo, deco. Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je i malen i svetloca u mraku i... To je on! Stani! Gili! Dođi, Gili. Maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne di mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Još! Ne mogu više! Hoću da se odmorim! Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Doviđenja. Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan. Gde god da je. Gili! U pomoć! To zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube! Grozne! Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac! Sela sam na njega. Gili! Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Leti? Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac! Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te! To golica! Prestani, ružo! Prestani! Vremenska kapsula. Hej,
radi, Ružo? Pitaćemo ga. Bane! Čekaj! Wow! Hej, usporite! Ne obraćaj pažnju, Ružo. Kreni za Banetovim vozilom. O, zdravo, Bane. Divan je dan, zar ne? Zdravo, Bane. Dozivali smo te. Zašto se nisi zaustavio? Sad sam zauzet. Izvini. Da li tražiš nešto? Biskvite. Za svoju kutiju za biskvite. Tražim savršeno mesto za svoju vremensku mašinu. Šta je vremenska mašina? Napuniću ovu kutiju stvarima i zakopaću je duboko pod zemlju. Sjajno! A zašto? Ljudi će u dalekoj i dalekoj budućnosti da je nađu. Ali treba da nađem savršeno mesto da je zakopam. Onda pitaj Ostoju. On najbolje poznaje našu baštu. Hvala ti, Ružo. Kva, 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 šugica! Kva, kva! Šugica! O, cvrki! Umorila sam se od ovog jurcanja. Hajde da se odmorimo. Ja hoću. Ako hoće i Plavka. To je neverovatno. Vremenska kapsula. Treba nam savršeno mesto da je zakopamo. Imaš li neko na umu, Ostoja? Da, upravo ovde. Treba da kopamo rupu. I to će da golica tvoje korenje. Nema veze. Savršeno mesto za vremensku kapsulu je pod mojim korenjem. O, tu će da bude najsigurnije. O, jupi! Hvala! Skoči, skoči! Kapsula! Ako Cvrki pita gde sam, nemate pojma. Kakva je to vremenska kapsula? Šta ćeš da staviš unutra, Bane? Nisam siguran još, ali bit će zanimljivih stvari. I važnih stvari. Možemo li i mi nešto da stavimo? Da, valjda možete. Hajde, idemo da nađemo nešto. U, imam gomilu zanimljivih stvarčica. Wow! I ja! Pitam se šta bih stavio u kapsulu. Ne brini, Ostoja, smislit ćeš nešto. Ovo je blesavo. To je samo igra. Samo igra? Znao sam. Ti želiš da Plavka pobedi. Nemam vremena. Tražim dragocene stvari za vremensku kapsulu. Pravi trenutak da okončamo igru. Hajde, rukujte se krilcima. Šugica! Najbolji je pobedio. Ja ću da stavim ovaj crtež u kapsulu. Evo mene, a tu je i Zekan. Ja ću da stavim svoj trkački auto. A ti, Zekane? Ja ću mog zmaja. A ja Tiganj. Bile su to najukusnije palačinke. U redu. Nadam se da je to poslednja stvar. Ovo je moja prva violina. Mogu li te stavim u kapsulu, molim te? Mislim da neće stati. Ljudi će u budućnosti da znaju za Plavku. Najboljeg graditelja ptičih gnezda na čitavom svetu. Na čitavoj planeti. Da. Plavka? Ulazi! Brr. Ali, zar nije zmaj zanimljiviji od ružinog crteža? Moje gnezdo je najzanimljivije. Brr. U kapsulu ide najzanimljivija stvarčica. Moj auto. Nije fair. Ako izaberemo malo sitnije dragocenosti, sve će moći da stanu u kapsulu. U redu. Ali požurite, treba da je zakopamo. To će da bude zabavno.
Ti si ovde duže od svih nas. Sigurno imaš nešto da staviš u kapsulu. Voleo bih da imam, Plavka, ali... Wow! Oprosti, treba da rešim jedan problem. Tako sam umoran. Ali da li si videla kako se Plavka izbezumila? Brrr, Šugica! Sada je najbolji pobedio. O, sa mesta prestanite s tim glupostima. U redu, ali zna se da sam ja pobednik. Šta? Šta? Oboje ste pobednici. Drugari, hajde da nađemo stvari za vremensku kapsulu. Mali je, ali ipak veoma brz. Moje omiljeno dugmence. I moj omiljeni jojo. Napravila sam narukvicu. Pa, narukvice. Divna ideja, Stano. A ja sam napravio medu. Ho, kao ja. Perce. Cvetić. Sjajno. Svako je stavio nešto. Osim mene. Ima mesta i za tvoju dragocenost. Pa nemam ništa dragoceno, Stano. O, a jedan listić? Ali on će da uvene zekane. O, znam, grančica. Hvala, Stano. Ali grančica nije tako dragocena. Nemam šta dragoceno da ostavim ljudima u dalekoj budućnosti. Nego, hoćemo li da kopamo rupu? Šta je to? To je kutija. Otvorite je. Nešto je ispalo. Eno. Brzo. Uhvatite taj papirić. Plavka. Bravo, Cvrki. To je fotografija. I to veoma stara fotografija. Izgleda kao ostojno brdo. Ali, gde je ostoja? Mogu li da pogledam? To je ostoja. Pogledaj. Da, to sam ja. Tada sam bio mladić, pre mnogo, mnogo godina. Da, krošnje mi bilo je tako davno. Sada znamo šta ostoja može da stavi u kapsulu. Hajde vas dvoje, pomirite se. Recite, ptičica. Ne, već ostoja. Ostoja! Pogledaj, Ostoja. Ovo si ti pre mnogo godina, a ovo si ti danas s prijateljima. Stavit ćemo obe fotografije u kapsulu. Za sve ove godine nisam bio toliko srećan. Da, i od malog drvceta pretvorio si se u najveći hrast u čitavoj bašti. Ne, srećan sam jer ste vi moji prijatelji, a ne zato što sam porastao. Šugica! Moja si! Pomeri se malo, zekane. Ti se pomeri, ružo! Uuuu!